Stefane, pričali smo malo na engleskom, ali hajde sada koje reči... Da, ja sam... da, koje reči na srpskom. Kako se osjećate? Odlična utakmica, odlična treća četvrtina. Da, krenuli smo bili sporo stvarno utakmicu, ali vratili smo se u drugom poluvremenu energetski i ono što smo pripremali na utakmicu, to smo isprovodili u delo, tako da počeli smo zatravamo te stvari što smo se dogovarali i donali rezultate. Očekuje vas sledeće nedelje derbi, znamo da ima dosta vremena, ali možeš li da nam kažeš neku reč, igrali ste nedavno, u ABA ligi do duše? Da, pa stvarno mi je Luka bio tamo rekao na engleskom, ono spektakl, no, prvi put igramo derbi u Euroligi, stvarno jedan poseban trenutak za srpsku košarku, ništa, kažemo, mi imamo između utakmicu koje takođe ne zaboravimo, bitno za nas, to je studentski tamo, nema baš mnogo vremena, se oporavimo sutra, let, utakmica, tako da mislim da ćemo spremati Partizan od nedelje sad malo da se odmorimo i da spremimo studentski. Trener Manović, čini se da vam ostalo neku novu energiju u vašoj ekipu, ne znam više što se opet Euroliga. Dobro, suvično trošiti reći, mislim, trener Ivanović, on toliko godina radio, bio je igrač, trener ovim poslom se bavi toliko dugo, CV je predugačak da bi sad tročili reči, tako da svako da je unao to njegovu iskustvu u našu ekipu i prodrmao nas, tako da nas samo da ćemo nastaviti ovako i to je to, ništa. Futbolere igraju od 8? Da, evo sad smo uključili TV, svi negde žure, nikad brže se nismo istuširali, ja mislim, tako da... Kako rezultat igraju? Pa pozitivno, naravno, kako drugi. Dobar, hvala vama. Hvala.